Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Prostor tajanstvenog kamena i čudesne lepote između Tare, Zlatibora i Šargana, opkoljeno borovom šumom za zdrav i dug život, poznato po prorocima Milošu i Mitru Tarabiću. To je selo Kremna, najmističnije selo Srbije. U Kremnu se ne dolazi samo da bi se saznala budućnost. Naprotiv, sve je više turista koji jednostavno žele da uživaju u lepotama i blagodetima prirode Kremne i čuvenom gostoprimstvu ovdašnjih domaćina. Ekipa emisije Lepše od Pariza je tokom zime bila gost domaćinstva Art Village, porodice Špirić u Kremni, koje vam sa zadovoljstvom predstavljamo u današnjoj epizodi. A da li smo saznali nešto o vremenima koje nam dolaze, saznajte i vi u minutima koji slede. Uživajte! Ako dolazite iz pravca Beograda, put do Kremne i domaćinstva Art Village vodi autoputem Miloš Veliki preko Požege da bi posle Užica u smeru ka Zlatiboru, posle 14 km, iskoristili označeno skretanje u desno ka Tari i Višegradu. Odatle vas deli još 18 km puta do skretanja za Kremnu, a od ulaska u selo Proroka Tarabića još 300 koraka do današnjeg odredišta. Art Village je udaljen od Beograda 226 km, a našoj ekipi u zimskim uslovima trebalo je okruglo 3 sata lagane vožnje. Ekipa emisije Lepše od Pariza najzad je došla u čuvenu Kremnu. Domaćini Art Village-a, dobar dan. Dobar dan. Naši domaćini Špirić. Dobar dan. Nalazimo se u samom srcu Kremne. Ne može bliže. Da. Prve komšije su nam Tarabići tu odmah na brdu. Da. A tu su nam i naši dragi domaćini sa posluženjem. Naravno, izvolite. Hvala, ali za početak zamolit ću vas da nam se predstavite. Ja sam Nedeljko Špirić. Ovo je moja supruga Jovana. Ovim se bavimo 2 godine. Znajući proročke moći Kremne, vi ste sigurno odavno znali da mi dolazimo. Pa da, predosetili smo. Mi smo spremili veliku gozbu znajući da će doći dosta ljudi. Kao i kompletnu turističku ponudu ovog kraja. Naravno. Mene je posebno privuklo ime vašeg domaćinstva. Art Village, da. Nešo, odakle inspiracija za taj naziv? To smo dali zato što je supruga moja diplomirani restaurator i eto, dali smo art, umetnik, selo, eto, da... Dragi moj mužu, nisi rekao glavno. Da čujem. Da moju suprugu najviše volim na svetu i da sam zbog toga dao taj tvoj ime. Lepo. Dobro je što te je ispravila jer mi je jasno da se cela ova vaša priča zasniva na ljubavi. Naravno. Što se prenosi i na goste. Da. To je i ključni potencijal domaćinstva. Nas je od puta već okrepio ovaj čist vazduh, ali mogli bi malo da se zasladimo. Naravno, poslušajte. Domaćini, šta ste nam izneli? Pa ovdje ima domaće slatko, 2 vrste. Ima domaća rakija koju proizvodi moj otac. Iz prve ruke. Da, i onda ćete probati pa ćete oceniti kako. Od čega je slatko? Od jagode. I od kajsi. Kajsi. Verujem da svi uzimaju od jagode. Divlja je u pitanju. Pa da,
Da, da. Ja ću onda od kajsije. Pa naravno, uzmite poslužiti. Kako dobro izgleda. Da. Nemam ništa protiv jagode, ali nisam dugo jeo kajsiju. Zbog mraza je gotovo ni nema. Da, pa dobro, to je uvozna. Kako da ne? Ne znam da li mi se više sviđa vaša neposrednost ili ovo slatko. Pa naravno. 10. Kogod da ga je pravio, svaka čast. Pa da ja. Čestitam. Čekajte, ne smemo da uvredimo Nešinog oca. A sada je rekao za stolom, molim vas. Sklanjaš rakiju. Nešo, pomozi supruzi. Živeli. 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 Kako? Zato je domaćin domaćin. Živeli. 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 U kremni i domaćice nazdravlje. Naravno. Da. U zdravlje. Pusti nešto. Osjeća se da je domaća. Sad kad se sve sleglo, hoćemo li da vidimo smeštaj? Slažemo se, ali morate prvo da se poslužite. Ima još posluženja. Da. Šta sad? Pa ajte da pogledate. Opa, vidim nešto u daljini. Postoji i kremansko proročanstvo, a i kremanska gastronomija. Da. Ovo je doručak. Šta se nalazi na stolu? Pa izneli smo domaći sir, kajmak, jaja naravno, čvarci. Imaju duvan i imaju obični čvar. Mislim, da kažem obični. Pršuta, kobasica, imaju domaći džemovi, ajvar, pita. Pita ima sir i sir zelje. To je sve vaših ruku dela. Naravno. Od domaćih namirnica iz ovog kraja. Da. I uštipke ste vi pravili. Pa zamjesila jutros. Vredna domaćica, nema šta. Da se ne pravim fin. Ja ću rukom. Smem? Složimo se, otko znaš šta je politika firme vaše. Ja mogu i rukom. Neću da menjam politiku. Ovaj i reši i mi se sviđa. Em miriše, em je vruće. Da. Kajmak već moram viljuškom. Da, kajmak je proizvela naša draga komšinka Rada. Sada ćemo da vidimo kakva je Rada domaćica. Žut je kao dukan. Da, stvarno je super kajmak. Kakva magija. Ovo uzaludno tražim godinama po Beogradu i ne nalazim. Da, otvorit ćemo tezgu u Beogradu. Mislim da je krajnje vreme. Da. Kajmak je tek prvo poluvreme, a u drugom u igru ulazi slatka verzija uštipaka sa pekmezom od šljiva. Da, sa šljivama ima i kajsija, a šećer smo zaboravili da stavimo. Stvarno? A mada, sudeći po onim kajsijama, voće je toliko slatko da mu ne treba šećer. Pa da. Čini mi se da čist vazduh otvara apetit. Da li je to slučaj sa drugim gostima? Budu gladni i duže spavaju. Pravi odmor. Da. Ništa, onda da doručkujemo pa da se bacimo na posao. Razgledanje Art Village apartmana započinjemo pored jednog autentičnog detalja za Kremnu, a to su ove rezbarije u drvetu. Da li su one bile tu kad ste došli ili... Pa te reljefe u drvetu našli smo kada smo kopali temelje od kuće. Stvarno? Pa da, našli smo ih na par metara u dubini i onda smo ih izvadili i nismo znali. Mislim, i dalje ne znamo odakle vode poreklo. To je ta mistika ovog kraja. Da li se i gosti interesuju za njih? Pa zanima ih dosta, ali... Ali je odgovor nepoznanica. Ne, to ostaje enigma. Možda postoji negde zapisano kod Tarabića. Verovatno. Šalim se. Naravno, možete ući da pogledate moj smeštajni objekat. Znači, ništa od mistike. Kako god, u ovoj brvnari su smeštajni kapaciteti. Jes. Brvnara je u svom, maltene, izvornom obliku i doneli ste ovde pre nekoliko godina. Da. Vi ste je restaurirali i prilagodili za boravak gostiju. Nešo, vi ste bili zaduženi za to. Koje ste intervencije imali? Pa obnovljeno je unutra, kad smo je kupili, sve urađeno na novo. Aha. Samo je spoljašnost ostala ista kakva je napravljena pre 80 godina. Lepo je što ste sačuvali spoljašnjost. Domaćica nam je zadužena za prijem gostiju, tako da Jovana sada preuzima reč. Naravno. Hvala. Izvolite. S vrata ulazimo u jedan ušuškani dnevni boravak. Ugaona garnitura izgleda udobno. Da, ovo je glavni deo kuće koji služi za odmaranje i opuštanje. Tu imate TV, imate prozor koji je panorama. Upravo ste, baš je panorama. Da li su i ovi ormani relikti nekih minulih vremena? Da, jeste. To je
stari neki ormari koji su malko restaurirani, koji su... Ali je sačuvana ta starinska gracioznost. Naravno, samo smo promenili boju i tako malko išmireglali da bi se dobila neka toplina u objektu. Primećujem da su grede iznad nas bile oduvek deo ove brvnare. Naravno, one su prenešene zajedno sa kućom. Njih je muž pronašao. Kada smo adaptirali unutra objekat, on je njih pronašao ispod rigipsa i odlučio je da ih ostavi takve kakve jesu, samo ih je sredio, išmirglao i prelakirao i prostor je bio... Niži. Mislim, sve je bilo niže. A to je otvorilo za nekih 15 cm još plafon, što je malko otvorilo prostor. Da, sad baš diše prostor. Kad ogladnimo od uživanja, tu nam je kuhinja sa trpezarijom. Da, kuhinja i trpezarija, pa ceo smeštaj je namenjen za 4 osobe. Kuhinja je opremljena, znači, sa 4 stolice, 4 tanjira, sve je u broju 4, kao što sam i rekla. Gost ne treba da ponese ništa sa sobom. To je super. Dakle, gosti mogu, ukoliko žele sami sebi da spremaju, šta god im se prohte. Naravno, ima i rerna i šporet i plehovi, bukvalno sve, kao jedno malo domaćinstvo. Ali prvo da se informišu kod vas gde se nabavljaju najbolji domaći proizvodi. Može da se obavi bogata nabavka. Da, mi imamo kontakte sa svim tim ljudima za mlečne proizvode, sir, kajmak, za jaja, meso, pršuta. Mi našim gostima objasnimo gde mogu da se hrane, gde mogu za one koji ne žele da kuvaju. Većina ne želi da kuva, žele da dođe da se odmori. Imamo i naš market i onda smo otvoreni 24 časa za naše goste. Jedna od najbitnijih informacija za naše gledaoce je da radite cele godine. Mogu to da potvrdim da je zimi toplo zbog ove vatre. Ono je podešeno tako da ima neku stalnu temperaturu od 25 stepeni i da ljudi nemaju potrebu za loženje, mogu da napuste objekat bilo kad i bilo kada se vrate i uvek će biti isto toplo. To znači da imate i odličnu izolaciju. Da, perfektno je urađena. Ono što posebno doprinosi komforu je to što je spavaća soba izolovana na gornjem nivou. Da. Idemo gore. Kod nas je zanimljivo to što imam ovaj poklopac. Aha. Ta vrata neka u plafonu, njih spuštamo kada je... Spuštamo ih u toku dana da se gore, pošto sva toplota ide na sprat i gore bude mnogo toplo. I tako u toku dana bi trebalo se drže zatvorena, a kada je veče onda se otvore i možete ići na spavanje. Ovaj ovde deo to je spavaća soba. Tu imamo 2 single kreveta i 1 bračni, radni sto za ljude koji dođu i ponesu svoj posao u vidu laptopa sa sobom. Takva vrsta rada je sve popularnija. Da. Ko je oslikao ovaj ljubki kredenac? Pa to sam oslikala ja. Preslatko. Inspiracija su vam bili pejzaži Tare. Pa jeste. Baš je originalno. U spavaćem delu je i krevetac za one kojima je ovo jedno od prvih putovanja. Kako funkcioniše? U pitanju je krevetac i kolevka 2 u 1. To se može koristiti tako što se odšnira i primakne se krevetu, da bude blizu mame ili tate, a može i ovako da se zašnira i da se beba ljulja u njemu. Pored toga imamo još i stolicu za bebe ili decu, zavisi, i razne igračke. To je neizostavno. Da. I to tu uvek stoji, mislim, i ne smeta, pošto je pod kosinom, čak i kad dođu parovi, to može samo da ih inspiriše. Pa da sledeći put dođu sa prinovama. Naravno. Ako, za svaku pohvalu. Kupatilo takođe ima ove rustične detalje. Pa i tu smo malko iskombinovali drvo i keramiku. Odlično je ovo ogledalo sa drvenim ramom. I u kupatilu ima sve što je potrebno. Naravno, imaju šampon, kupke, sapun, sve imaju i ovaj sterilizator, kao što imaju i usisivač za održavanje kuće, pošto dosta ljudi ostaje duže, pa da im svaki dan bude uredno i fino. Gosti ne moraju ništa da nose. Da, bukvalno ništa. Mogu da dođu sa koferčićima. Vaša brvnara je dušu dala za porodičan odmor. Tako da me interesuje kakvi su aranžmani, jer bih došao s porodicom. Pa cena je 35 eura za celu brvnaru. Znači, nemamo cene po osobi, nego izdajemo ceo objekat. Po noćenju? Po noćenju, da. Uz to možete da poručite doručak dan unapred, koji košta 16 eura i to je ukoliko želite. Videli smo.
Apartman posjeduje internet i televiziju. Da, radi super. Dosta gostiju budu po 15 dana i rade odavde i internet. Ne žale se, kažu da je super internet, što se toga tiče. Da li ste za ovih par godina rada primetili koja vrsta turista vas najčešće posećuje? Pa najviše porodični gosti. Porodični gosti, a posle njih parovi. S kojih strana najviše dolaze? Gosti iz Novog Sada i iz Zrenjanina. Vojvođani? Da. Pa da, njima najviše nedostaje planina. Da, pa oni su ovde oduševljeni prirodom i reljefom. Time što je brdovito, valjda se razlikuje od njihove svakodnevnice. Na samo 10 minuta vožnje od Kremne, u čuvenom selu Šljivovica, nalazi se restoran kod Šukila, gde nas je dočekala domaćica Nataša. Zdravo! Zdravo! Kako si? Dobro sam, dobrodošli. Bolje te našli. Doveli smo naše drugare iz emisije da popričaju malo sa tobom i da se predstaviš. Drago nam je, dobrodošli. Bolje vas našli i odmah nam recite neku reč o vašem ugostiteljskom objektu, koji je nedavno rekonstruisan. Napravili smo restoran koji se bavi isključivo domaćom kuhinjom. Pripremamo tradicionalna srpska zlatiborska jela, tipa teleća čorba, teletina ispod sača, komplet lepinja, kačamak, pite, sa roštilja stvari, tako da gosti su zadovoljni. Kako i da ne budu. Samo ovo što ste nabrojali, a već mi klesaju kolena. Zaista se priča da obarate ljude s nogu. Dopada mi se što je interijer ovako sveden, ali... Moderno. Okrenuli ste se i nekim novim generacijama. Novim generacijama. Trudili smo se da bude moderno, a opet za svakoga. Pametno. Kapacitet je nekih 80 mesta unutra, a na proleće, kada otvorimo terasu, dodaje se još 30 mesta, tako da otprilike sa terasom oko 100 mesta. Hoćete da nas povedete tamo gde nastaje sva gastronomska magija. Dobar dan i srećan rad. Hvala, dobar dan, dobrodošli. S kim imamo čast? Marija Bošković. Vredne ruke kuvarice Marije Bošković. Pa eto tako se kaže, ne znam da li su. Vidim da jesu jer prave zaštitni znak ovog kraja. To je komplet lepinja. Zaštitni znak Užičkog kraja i Zlatiborskog okruga. Verujem da svi znaju recept, ali nije zgorek da ga ponovimo. Pa receptura, polemika je oko tih komplet lepinja, ali u suštini to je kajmak, jaje i naravno lepinja, domaća naša lepinja koju mi ovdje pečemo. I to je receptura od davnina. Naravno, to se umeša kajmak i jaje i onda se zapeče i doda se pretop. Sad neka su verovanja da je pretop najvažnija stavka u komplet lepinje. Sad, da li je to, ja sam to čula, sad da li je, da li nije, ne znam. Mnogi zagovaraju da se taj pretop izbaci. Priča se da kad uđemo u Evropsku uniju, taj pretop će morati da se zabrani. Tako da svim srcem navijemo da i ne uđemo u tu uniju. Mislite zbog komplet lepinje da ne uđemo u Evropsku uniju? Šalim se malo. Ono što je fakat, komplet lepinja je nastala kao jaka hrana za vredan narod ovog kraja koji se po ceo dan fizički trošio. Da, pa to i jeste suština, jer teški su se poljski radovi radili i uvek se praktikovalo da se sprema jača hrana. I to je ostalo ovde tako od davnina. E sad, naravno, ljudi koji dolaze sa strane, oni imaju dostupno mnogo čega drugog, pa onda to što nemaju tamo, žele da probaju ovde. A mi se trudimo da im to na najbolji mogući način plasiramo. A imaju li da obiđu prirodne lepote i tako potroše sve ove kalorije? Pa to naravno, to je već... Koliko dugo se peče komplet lepinja? Pa brzo ona bude, za 5 do 6 minuta. Toliko ću uspeti da izdržim. Najbolje sa menija Zlatiborskog kraja na jednom mestu. Da. Predstavite nam šta je na našoj današnjoj trpezi. Pa na trpezi je prvenstveno teletina ispod sača, komplet lepinja, tradicionalno užičko-zlatiborsko jelo bez kojeg ne može nijedan restoran da radi, zlatiborski stek, vešalica punjena kačkavaljem i pršutom, pečena na roštilju i posebno bi izdvojila pored teletine šljivovački opanak koji je baš popularan u našem restoranu i ljudi dolaze specijalno na njega. On se pravi od roštilj mase, pilećeg belog,
kačkavalj pršuta, to se sve napuni, oblikuje i peče na roštilju. Au, zvuči ukusno. Naravno, belolovčana paprika, kiseli kupus. Sezonska salata. Sezonska salata, tako da. I najslađe za kraj. Da se zasladimo na kraju sa ledenom kockom. Ili baklava. Izvolite, služite se, prijatno, dobrodošli. Počet ću od komplet lepinje, jer nema boljeg mesta na svetu da se proba. Ali jedan komadić. Da. Ako pojedem više, onda mogu da zaboravim na ostatak ovih specijaliteta. Mnogo volim kuhinju vašeg kraja. Ona je epicentar mojih gastronomskih interesovanja. Da. Da ne zaboravimo pretop. Savet za gledaoce, uvek zahvatite dna. Najbolje je nekad i najgrđe. Nadam se da ste mi posle organizovali hitnu pomoć. Šalim se, naravno. Da. Ovo je ipak za prave gurmane. Sledi trenutak za pamćenje. Ja sve svoje komplet lepinje pamtim. Jel znate? Da. Svaka ima različito ukus. Retko kad zaboravim, ali i zapisujem za svaki slučaj. Imam dnevnik utisaka o komplet lepinjama. I? Kad je nešto ovako dobro, ja domaćinima pružim ruku. Evo ruke. Moj naklon. Ovo je takva fuzija ukusa. Još jedan savet. Ako uzimate celu komplet lepinju, nemojte i ovo ostalo. Ali ja, kako da kažem, ja sam ovdje da bih se žrtvovao, da gledalcima najbolje moguće predstavim vašu gastronomiju. A dobro, Dana. Zato moram da odsečem i jedan delić ovog opanka, jer to nigde drugde nisam video. Da. Jedno ćoše da secnem. Može. Evo ovo parčence. Au, ovde nešto izlete. Ovo ko u vulkanu. Lava počinje da izbija. Da. Šta sam rekao, parčence? Ako je ovo parčence... Au, kakva boja. Purpurna ciklama, na ljubičastu vuče. Uz to imamo i lepinje i projice. Boga mi, Nataša, znate znanje. Na oko je savršeno. Domaće. Svaka čast na spoju sastojaka i namirnica. Prava stvar. Dosta sam pričao. Vama prazni tanjiri, a i ladi se. Da. Samo da prvo nazdravimo. Špirići, hvala na ovoj blagodeti. Da vaše domaćinstvo i Nataša, vaš restoran, budu još uspešniji u saradnji. Živeli! Živeli. Dobrodošli, prijatno, služite se. Hvala. Prijetno! Kremna je najpre postala poznata po dvojici naročito obdarenih, vidovitih proroka, Milošu i Mitru Tarabiću, koji su u 19. veku proricali i za današnje vreme i tako postali deo naše kulturne baštine. Neobjašnjivom narodnom mistikom učinili su da proročanstva žive i traju vekovima, unose nadu u živote i privlače sve generacije, i nekada i sada. Tragom te radoznalosti, ljudske potrebe da se zaviri u budućnost, naša ekipa je sa domaćinima Špirićima posetila u zaseoku Tarabići pod Tarom spomen dom kremanskih proroka, mesto kome kao na hodočešće decenijama hrle stotine i hiljade turista. O Tarabićima i proročanstvu smo nešto više saznali od Dragana Pijevića, domaćina i promotera ovog turističkog kompleksa satkanog u etno stilu, gde se prvo primete skulpture u drvetu, kao odličan uvod u mistiku mesta. Evo vidite, ovdje na ulazu je skulptura proroka Mitra, tog mlađeg vidovnjaka, i sveštenika Zaharije. Vidite, sveštenik sedi, prorok stoji i priča mu. Upravo je tamo zapisana, piše ta jedna poruka, kaže: doće dan kad će živi vikati, ustanite, vidite kakav je lep život. Narod masovno se tu slika. Druga skulptura je taj tarski medved, tako da se ljudi masovno isto slikaju i kod njega jedna, vidite, vrlo lepa, upečatljiva, dominantna. A eto, može da se kaže da predstavlja i buduću našu državu snagu, da ćemo dobiti jednu snažnu, jaku državu, jer medved je snaga i veličina. A ono što je najvažnije za kremansko proročanstvo su ove misteriozne kosmičke kugle. Pa dobro, mistika mesta, to svi znamo, je kamen. U Krenima je kamen, znate. Utroba Kremana puna, kažu, nebeska tela, da taj kamen odozdo blagotvorno zrači i utiče na oporavak živih bića i razvoj uma, pogotovo ljudskog organizma. Na našem prostoru je 80. godina nađena jedna čuvena kosmička kugla, lopta, snimit ćete kako je izgledala, bila striktno metarskog prečnika, kao kliker okrugla. Nađena na 3,5 metra dubine kad je praviljen put ovdje u našem kraju i postoji tu njeno jedno veće parče.
Zaista neverovatno. Jedva čekam da čujemo ostatak ove fantastične priče. Hoćemo unutra da se zagrejemo i nastavimo razgovor. Pa dobro, slažemo se, važi. Idemo unutra. Smestili smo se u srce samog spomen kompleksa. Dragane, šta je važno znati o kremanskom proročanstvu? Pa dobro, kad bi mi rekli čime se bavi kremansko proročanstvo, rekli bi bavi se lokalnim događajima, bavi se svjetskim događajima, a upravo Ukrajina je svjetski događaj i pominje se skriveno u proročanstvu i bavi se sudbinom države i vladara koje okrena pripadaju. Proročanstvo koliko je loše po vladare, dobro je za nas običan narod i to treba reći da gledaoci čuju. Nama, običnim ljudima, proročanstvo predviđa nastanak normalnog i srećnog života za mene u ovoj čudnoj državi. U knjizi ćete naći gdje prorok kaže svešteniku: doće dan kad će živi vikati, ustanite mrtvi, da vidite kakav je lep život. Niste se trebali džabe tući, biti i svađati. Svjedoci smo ovih zadnjih 30-40 godina. Izbori, gužve, završi izbori, opet gužva, a proročanstvo predviđa nastanak normalnog života. Jer sad nas sve interesuje kad će taj normalan život. Mi smo zato izdali ovdje jednu knjigu gdje smo to sve pojasnili, te laži i zavrzlame oko proročanstva, a onda od 29. strane prepisali pravu knjigu, rekli da čitaocu, izvolite prepis prave knjige, koja je nastala pre Prvog svjetskog rata, štampana između ratova zadnji put 40. godine. Koga interesuje šta će biti? Uzme knjigu. A nije lako knjigu ni tumačiti. Ali smo mi zato, pošto mi usmeno to ne tumačimo, izdali knjigu tumačenja i dali joj naslov Proročanstvo pred ostvarenjem, što znači da je to dobro ako Bog da blizu. Tvorci ove knjige su 4 doktora nauka koji su svoj život posvetili proročanstvima. Znači 4 doktora nauka, da i pomenemo, doktor Todor Jovanović Todišijević iz Beograda, Radovan Ršumović, Stojan Nadašević i jedan naš kremanac, magistar Tihomir Đurđević. Ljudi koji su, trojica se upokojila, posvetili svoj život tumačenja. Imao sam sreće da ih upoznam, da mi to prenesu i zajedno sa mnom napravljenu ekstra dobru knjigu. Recenzent te prave knjige je niko drugi nego danas 77. svetac vladika Nikolaj. Znači, 2 sveštenika su tvorci knjige, a vladika svetac recenzent, koji u svojoj recenziji kaže: ne verovati u kremansko proročanstvo znači ne verovati u Gospoda Boga, jer ono je njegovo delo. I da kažemo koju reč o mistici mesta. Mesto je vrlo mistično, mislite na Kremansku kotlinu, jedna kotlina koja je, kaže se, po legendi nastala kad su kao nebeska tela uletila u utrobu. Kaže se da Kremna leže na tom okamenjenom jednom stubu koji seže do srca zemlje, do lave, i kroz te lave neprekidno teku vibracije koje gore utiču na brzi oporavak živih bića, znači ljudskog organizma. Idealna visina za brzi oporavak je 800 metara, a to je Kremanska kotlina. Ona je 800 metara. Vidite, u okruženju borove šume, sve je okolo, vidite, borova šuma. I sada šta se dešava? Vrh brda je 1000 metara, to je vrh Tare i Zlatibora. Leti kad su one vrućine, sav se vazduh digne u te borove. A znamo da je bor najveći filter. I on pokupi što valja iz tih borova i dole noći padne gdje ti spavaš, ne ideš gore uopšte. I tako da se to sada polako sve vraća, već ima dosta kuća koje primaju turiste, među njima je komšije Neša, ima 20-30 kuća koje primaju goste, puni smo stalno ko šibica. Dopada mi se što imate optimističnu interpretaciju nečega što na prvu može da deluje malo zastrašujuće. Da li to prenosite i na goste kada dođu ovde? Pa znate kako, ona priča koja je ispričata vama možda malo u širom delu se priča i turistima, i ti vidiš kad oni odahnu, kad im kažeš doće normalan srećan život, da oni odahnu, odu puni radosti i sreće. Ja tumačeći knjigu, ima jedna poruka vrlo dobra. Prorok Miloš je živeo 45 godina, od 809 do 24. godine. To je ovako vrlo mističan broj. Kad u Krenjama bude 45 učenika u prvom razredu, bit će normalna država i normalan život. A sad ih ima 2-3. Zato je sva ovdje frka u državi. Hoćeš sebi dobro, uloži u Krem. Hvala vam puno na gostoprimstvu i razgovoru.
Čarolija Kremne bit će još jača kada kroz selo bude obnovljena Ćirina uska pruga, koja se sada nalazi u par kilometara udaljenom zaseoku Šargan-Vitasi. Naravno, gostima Kremne je na dohvat ruke planina Tara, već svuda znana po jedinstvenoj Pančićevoj omorici, nepreglednim šumama i retkim biljkama, bogatstvu divljih životinja i nizu drugih sadržaja. Umetnici Špirići. Vi ste stvarno umetnici za uživanje i gostoprinstvo na selu i to ste danas pokazali više puta. Art Village je stvarno najbolji vaš opis. Kada je nastala vaša umetnost? Pa ovako, mi smo prvo počeli da izdajemo tuđe kuće, koje smo radili na neki procenat. Aha. Jednu, pa smo uzeli tu od komšinke drugu i sasvim slučajno nam je se pojavio čovjek koji je ponudio ovu kuću da nam proda i plati. Supruga nije bila za to. Ja sam na svoju ruku, došli smo, pogledali, ona i dalje nije bila za to, ja sam na svoju ruku dao čovjeku pare i kupio sam. Da, ja opet to ne bih radila. U tom momentu. Hrabro, Nešo. Da li si snosio neke posljedice? Ne. Pa vrlo brzo je se ispostavilo da je to bila dobra investicija. Da. Da, pre posljedica je u stvari... Imao je sreće. Uspio je da me ubedi. A verovatno bi imao dobrih posljedica da nije. Normalno, žene i treba da vode glavnu reč. Vrlo brzo krenuli su da vam dolaze prvi gosti. Da. Kako je to izgledalo? Pa prvo iskustvo je bilo Nova godina smo izdali i ti ljudi su nam demolirali kuću. Au! Platili su oni sve to, ali... Ali je bila terasa puna krvi. Malo je nezgodno kad posle prvog izdavanja moraš da popravljaš neke stvari po kući. I to se više nikad nije desilo. Posle je sve bilo fantastično. A i ti prvi gosti su bili jako fini, nego bila je Nova godina i tako malo su se zaneli. Krenulo je. I porazbijali stakla na vratima spoljnim i baš je bilo dosta krvi. Ali posle sve bilo okej. Čar seoskog turizma je što nastaju prijateljstva iz odnosa domaćin-gost. Da li je to i kod vas slučaj? Naravno. Da. Koga biste naveli kao primjer? Pa evo imamo jedne iz Novog Sada koji su dolazili 3 puta ovdje u ovu kuću i pozvali nas na svadbu i... Kao na kraju sam im bio kum. Kao nije baš. Ali zamalo. I mislim, pretežno nam dolaze divni ljudi s kojima ostajemo u kontaktu i većina njih se vraća ponovno. Zadovoljni gosti dovode i druge goste. Dovode. Pa da, po preporuci. Dovode. Jedan drugar naš iz Loznice. On nam redovno šalje goste, on je komercijalista u Loznici. Ti kontakti i prijateljstva su važniji od profita. Naravno. Bitno je taj neki osjećaj zadovoljstva kod ljudi. Mi je bitan kad mi kažu da su se lepo proveli, da im je bilo lepo sa nama, zato što mi dosta vremena leti provedemo dosta večeri ovdje zajedno sa njima. Pa nekad i popijemo, nekad razgovaramo, zavisi od tipa ljudi, ali u principu dosta vremena na njihovu inicijativu provedemo sa njima. Poslovanje Art Village-a ide odlično, ali verovatno imate neke planove kako da ovde bude još bolje. Pa plan nam je da napravimo nešto kao neko igralište za decu, da i ti najmlađi imaju. Jednostavno nismo stigli sad u ovom periodu da to uradimo, ali za iduće leto će biti sigurno. Sjajno. Posle celog ovog dana, čini mi se da vam je raspodela posla odlična. Nešo, ti donosiš odluke, mudro pustiš Jovanu da vodi glavnu reč i istera svoje, a na kraju uradiš onako kako si zamislio. I na kraju svima dobro. Da. Šalu na stranu. Vidim da su vaša ljubav i uzajamno poštovanje bezgranični, a to je ono što se prenosi i na poslovanje i na goste. Da. Pa da. Ne bi sve ovo bilo tako da je drugačije. Ba da, pa to se mi malo, tako smo naučili da se igramo. Jasno. Pošto ste upućeni u proročanstvo, da li ste saznali šta je budućnost vašeg domaćinstva?
Pa budućnost je takva kao što i gospodin Dragan kaže. Pretpostavljam da se to odnosi i na nas, kao i na cijelu našu naciju. A to je, kako je ono rekao, da će da bude... Bolje vreme. Bolje vreme, jeste. Tako da, dobra su vremena, ali mogu biti bolja i verujem da će biti bolja. I na kraju današnje epizode u Kremni nema kraja. Bar ne našeg uobičajenog rastanka sa domaćinima Art Village-a, jer se on nije ni desio iz prostog razloga, jer je naša ekipa poslala svoju tehniku za Beograd i ostala da uživa sa špirićima u umetnosti života sela Vidovnjaka. A vi, gledaoci, razmislite koliko ima dece u vašem mestu. Bolje reći, kolika je vaša budućnost udaljena od sreće i blagostanja. Želimo vam svako dobro do naredne emisije Lepše od Pariza.